Ponovo smo na gornjoj pešteri u selu Poda, tamo gde caruje tuga i samoća. U posjeti smo pešterskom nomadu Safetu Kovačeviću, koji živi sam u planini, daleko od ljudi, daleko od prodavnica. Kao i uvek, obraduje se našoj posjeti, gde smo obezbedili neophodne životne namirnice, garderobu, obuću, čebat i organe za prestojeću zimu za ovog zaboravljenog pešterskog nomada. Hvala svom prijatelju Bahu, uvijek mi pošalje, mene to mnogo znači u planinu. Ja sam ovde, daleko i prodavnica, uvijek se nema ni para, pravo ti kažem da se ponešto kupi, a on je to, poselam ićeš ga, idu. Elej ćemo selam. Da su i mačke doživele da jedu simit. Dijeli simit kupovni. Evo ide ovo kuće. Ovde ti ja po noći spavam, ovde zbog zverke, ovde stoku tuda priđe u krave po noći i to konje dovedem. I šest mesecici ja u njega po noći spavam, dežuram faktički više nego da spavam. E, a zimi kad je mnogo hladno, Boga mi mora se beži u kuću. Kakva je takva je, opet mora u kuću. Kako ovde, prođe opet noć ovde saju, možda zaspiješ? A to pa može, kad ne puha jak vetar, kad nije neka grmljava i nešto. Može se zaspije lijepo, jedino je to kad nema zverke, kad ne laju psije. Kad laju, Boga mi mora se bacaju petarde i na oprezi da je čovjek. Ovdje imaš li petardi? Imam ja, imam još jednu kuticu. Traje. Te ovdje je sam svinja, ovo je planina, ova pustinja, nema narod se otprati. Da ostanem samo ja ovaj zaseok. Jesi se pripremio za zimu s namirnicama? Ovdje ti glavno brašno, drva, sijeno. To je glavno. Lekovi? Pa nema neke lijekova, ne trusim mandol po neki kad prehladimo. A da tebe neće ni korona, ni K1, ni M1. E, ovdje izolovan, pa ne mogu da me nađu. To je tako ovala. Reci mi, kakav je život ovdje u samoći? Pa malo je dosadno, ali šta ćemo opet? Moramo da se borimo, naviknije, šta će, naviknije se čovjek. Na sve se živ čovjek navikne. Koje ste vi godište, Saju? 64. Znači, još nema mlade u tvojoj kući? Pa ne, sad tražimo staru penzionerka, ne bi bila loša. Mlade neće. I u bolja mjesta i za bolje momke neće mlade. One vole u inostranstvo, Nemačku, Austriju, Švedsku, šta ja znam. Šta ti sa Albankama? Pa nisam imao, nema ni paso, treba izvadim pasoš, pa eto da odemo do tamo da ako bi nešto našli. Dobro te devojke spale, ovdje su nekoliko ženile, falu se, dobre domaćice i vrijedne radnice. Thank you.
moja koza mala, moja koza mala, ona je pametna. Moja Sanka, ovo je Sanka koza. Ona je pametna. Mentalec, malici mentalec, ovo kako je dobar. Ova će da bude veliki bik. Lepojka mala. Imam 4 krave, hido i 3 junice. Ima ovija petovaca, videli ste tamo i kozu. Imam jednog staroga konja, jednu kobilu, vrtsku i dosta. Ja sam sam. Svega pomalo. A šta radiš sa mlijekom? Ništa, dolu telići daju. Nema ovde, nema puta da valja, vidio si možda u prolazu. Ne može da se priđe nikako da bi došla mlekara ili nešto. Ja sam ne mogu da to muzem, da pravim sir. I tako telići držim podosta vremena dok postane nekome. Prodadnemo nekome, dadnemo neko i tako. Hvala ti, Ido, što me obiđaš redovno i to si mi donio ove namirnice i ove robe, garderobe i ove pokrivače, zima i de. I hvala ti ova adapter što si mi donio za telefon, to mi najvažnije da pripunim struju, da se po nekim čujem. Ode u pustinju. Reci mi, imaš li petardi za vukove? Pa imam, imam još jednu kutiju, ima trajem. Ima ovde, ne iđe ponekad zverka, zalaju ovi psi, pa onda čovjek baci ono, posle opet slobodnije malo. Jer ovde nemoš ni nešto drugo da se nasloniš, već sam na svoju pomoć. Koliko ti treba vremena do prve prodavnice za namirnice? Ovo mi sat vremena s konjom, imam neko konj, ali malo je postarije, no. Ispod sat ne može da se stigne u jednom pravcu. I posle dok se tamo malo čovjek namiri, ponekim se vidi, dok se vratiš kući, 3-4 sata najmanje, ne može da ti manje bide. Jesi razmišljao da se ženiš saju? A pa mislim stalno, nego tad malo i godine su me stegnule. I ali banke ne gledaju godine? Godine. Pa treba da izvadim pasaž, da odem s ponekim prijateljem do tamo, da pogledamo nešto. Mada ima i tu neke mešvere, Bogu mi, neki se žalu. Neki se žalu, kaže, imaju neke, te beru pare. Kako, kaže, tako, Bogom. Ima slučajeva tako často, ni tamo toga oca njenog, šta ja znam, ili te svoje prijatelje, rođake, po jedno 3000 eura, 3,5 i častu, kad one 15 dana, 20, i ona samo zovne neke njene ocu telefonom, kad ova dođe kući iz čaršije, čovek, kad neveste nema kući, gdje je otišla nekud, kaže ona majka njegova. Ima ti slučaja, da sam. Ima tu, te beru pare, naš neki ima. Vidim neko stado iza vaših leđa onda u dubini. Aha, pa to su ovoga komšije, Šerif Zornić i Recep Zornić, braća iz Borostice. Mnogo dobri ljudi, mnogo dobri komšije su ovde. Najbolji komšija, dosta to što je Šeki dolazi tu, dosta to dovija su dolazili. Pomogne nas i koliko koji može i njegov posao stavi i pomogne nama. I mi vala do duše ponešto njemu, ali više o nama. Oni su još na Katunima? Pa jesu oni, dok, ja mislim dok ne počne snijeg, oni će biti ovde. Sajo, kod vas će se vab doći? Pa jes, Bogom, da se porazgovaramo, da se vidimo, mi se uželimo. Ponekad. Ovde kad padnu snegovi, do proleća ne vidiš nikog? Nema prolaza. Pa eto, može ponekad, gaš kad od neko, od ovih komšija, kad se žali ili nešto, te namočistu snijeg, bundužer, ono dođe, te može da se ode do prodavnice, na primjer, a inače ne može, teško. Po povratku gde smo bili u poseti pešterskom nomadu u susedno selo Polica, upoznali smo pčelara Hanefiju Ali Hođića, poznat pod nadimkom Fićo, koji je rođen u ovom selu, živi u Novom Pazaru i svako slobodno vreme koristi sa svojom suprugom i uživa u netaknutoj prirodi pešterske visoravni sela Polica, gde borave u svojoj vikendici i odmaraju svoje duše u Bogom date pešterske visoravni.
I dobro došao. Video sam te kad si prošao i bilo mi žao što nisi svratio, ali sad si učinio i drago mi je što si došao. Prepostavio sam da ideš kod Saja, njega obići, ponijeti mu nešto je od velikog značaja. Reci mi, Hanifija, vi ste ovde u Policima, vi ste ovde rođeni? Da, ovde sam rođen ja, ovde je rođen moj otac, det mi je doseljenik, tako da je ovde moja dedovina, očevina i tako. Ovo je jedno selo od Sandžačkih sela, koje je bilo nekad, prije 50 godina, najveće selo, sa najvišim brojem stanovništva i sa najjačim domaćinima. Tako da, meni povuče nostalgija da dođem ovdje, da boravim malo, jer sam ovdje rođen, odrastao, odavde sam otišao u svijet i velika mi je želja se ponovo vratim i evo, vratio sam se ovdje, napravio sam malo ovog objekta, bavim se pomalo pčelarstvom, ima nekih 20-30 društava i boravim, s obzirom da sam malo i u godinama, pa sam se zdravstveno poljuljao, imao sam neke srčane probleme, pa sam u Beogradu bio 7 puta na Dedinju, ugradili su mi 8 stentova, sve je to bilo dobro, ali prošle godine sam boravio mesec dana u zimi, pred zimu upravo, kada je u Pazaru bila magla i oni smukovi, ja sam pobegao ovdje i tako sam se dobro rehabilitovao, da sam ove godine pun kondicije i snage, imam svoju dole radionicu, ni jedan momak nije mogao da radi sa mnom, toliko sam se rehabilitovao. Tako da svako sedmično dođem dan, dva sa gospođom ovdje. Ovdje sam našao, zaista sam našao duševni mir ovdje i po savjetu doktora na promjenu nadmorskoj visine idealna je stvar za rehabilitaciju nas ljudi, pogotovo koji smo godina. Ima i na YouTube-u da su 87. godine došli doktori, profesori biologije, obišli ovaj teren i utvrdili da je ovaj prostor najviše rasprostranjen sa tim biljkama, čak i ima preko 3700 različitih biljaka. I za to su ovdje i registrovane, ali nije još zaživelo. Dolaze ovdje turisti iz ljubitelji prirode, ne planinari, nego ljubitelji prirode iz Slovenije, iz Austrije, iz Vojvodine, obilaze Žilidar, Belevu glavu, Štedin, Zminju glavu i te stvari. Zaista je ova priroda naj. Tako da, mislim i taj moj med, ja ga ne bi zamijenio sa Novog Zelanda. Ovo je košnica koju sam ja ručno radio i unutra, kako god izgleda vani, tako je unutra. Sam izvršio iskope i uselio sam pčelu. Tako da ona sve iz prirode nađe i donese tu. Tu nema nikakvo ubačeno saće ili neka ljudska ruka da nešto radi. To je ono čisto biološki i etno med.